vinjaga ili pergola sa 3 do 4 sorte grožđa. Do ograde su ruže. Upravo smo ošišali vinovu lozu. Nešto precvetava, nešto je već precvetalo i stvorilo krupne grozdove. Ima ovdje neki zaperak koji ćemo skinuti. Jedan. Drugi. Malo kad otvorimo lišće, vidjet ćete izuzetno lepe grozdove. Crne i bele sorte. Stonog grožđa. Na početku je bio prokupac. Izuzetan oblik pored puta i uz kuću. Rekovac kod Svetlane Anđelića.